važno je da banka Poštanske štedionice nastavi da funkcioniše zajedno sa Poštom Srbije na prostoru Kosova i Metohije, da bi mogle da idu isplate i na severu, ali i preko pošte i južno od Ibra. To je važno za sve Srbe na Kosovu i Metohiji. Važno je da što pre dođe do rešenja i da to rešenje bude brzo, da bi ljudi mogli da dođu u posed svojih plata, penzija, dakle, da prime gotovinu. Jer bez toga Srbi će krenuti da se iseljavaju. Ako se ne dođe do rešenja, jasno je da je ideja Kurtijeve odluke bila ta da protera Srbe tom jednostranom odlukom. I ono što je, dakle, posebno važno, to je da insistiramo da odluka bude doneta brzo, da Poštanska štedionica mora da ostane na Kosovu i Metohiji, jer je to realnost. Mi sada ne tražimo nešto što ne postoji.